unutra. Ne, dobro, ne šta smo se dogovorili? Ja ću da pokušam, ne obećam ništa. Ti... Ali... Evo, ja ti... Ja ne mogu da budem ja ti iskreno sa osobom koja kaže da ja nju ne volim i dobro, da igram... Evo, ja ja ne mogu da meni... budem... Meni to ne dozvoljava... Ali ja ti pričam, nije ultimatum, nije slušaj. A meni to ne dozvoljava nešto u meni da ja budem sa tobom nakon toga. Pa onda nemoj. Šta da ti kažem? Onda nemoj, ja te ne teram. Sad odluči, sad, brate, i to je to. Ja ne mogu da budem sa osobom koja me vređa konstantno, hoću da stane to. I da me ponižava javno. Ne mogu. Ne mogu, još jedno javno poniženje, nije ultimatum, ne mogu. Ako sam rekla da ću pokušam, ko bi sad šta okay, ti rekla si, pa ako ti, ne može da ti izleti. Meni može svašta ne može da izleti. Izleti nikome. Meni ne može, da, kako meni ne izletelo kad sam juče dao reč, pa meni jednom ne izletelo. I u fazi nervnog rastrojstva imam to u malom mozgu. Ne može da izleti nikom ništa. Nije ultimatum, niti ti meni ultimatum. Pričamo normalno, nemoj me, brate, javno ponižavati kad me voliš. Nemoj, ja ću poštovati sve što kažem, volim. Nemoj, molim. Ja sam rekla da ću pokušati. Ne obećam jer ja sam tako navikla ti si, sad. Ne, ti si inteligentna osoba i znaš neke stvari da imaš u glavi. Ne može ništa slučajno da izleti. Pa ja prva da gledam... Može da izleti, jedi govna puši. Ja prva da gledam to, da te ne vređam. Meni je prvo to, ne blam što tebi kažem, meni je prvenstveno blam što to iz mojih usta izlazi, što je od sebe pravim. Najgore brutine, non stop. Ne zato što to tebi pričam, nego kao da sam prostakuša koja non stop vređa. Meni je to prvo, ali ja ni u tim situacijama kad znam da i sebi prvenstveno radim loše, pa to radim.